Pozdrav ljudi, ovo je jedan od posljednjih video materijala u 2022. godini. Danas je sa nama Igor iz Sonosa. Ono što je zanimljivo da smo se Igor i ja upoznali pre 2009-2008. Znam da je bio Pino World Show, da se to tako zvalo. Bilo je kasnije, bilo je, u mojoj glavi je 13. Ovaj. 13? 13? Aha, ok. Možda i 12. jer sam ja počeo u septembru u Sonyju i Pini je pravio taj I-Day su ga zvali. I-Day, bravo, da. Ja ti više rolio, ja sam pakom road show sam po ovaj, da, ja sam zapamtio, sam. Ja sam zapamtio. Pin I-Day, jeste, da. Ja sam zapamtio iz prostog razloga što je dosta naporno bilo, mi smo prikazivali neki projektor koji je malo jači sa specifikacijama, jedinstven u tom trenutku. U tom momentu prvi 4K projektor u fullu, neverovatna optika. Sećam se da ono može staviš ovako u projektor i da pomera po 7-8 metara levo desno bez tako da se projektor fizički pomeri. Tako je, on je bio prvi na tržištu koji je bio 4K native, što se kaže, odnosno da smo stvarno imali 8 zarez nešto miliona tačaka, odnosno ono što se sad zove 4K, hardverski. Da, nije bilo zove, tehnologija, Texas Instruments firma. DLP, tako, da. Kao DLP nije bila ta forma. Pa bila je, znaš kako, to je razdvojeno na tri panela RGB, Red, Green, Blue, i svaki taj panel procesira tu neku boju od tih Red, Green, Blue, tako nam i oko reaguje na kraju krajevima te senzore. Ali, pored toga što je to native 4K, 8 miliona piksela, po slici, po frame-u, jel tako, i optika je tu bila dosta bitna, ja mislim da je pola vrednosti tog projektora koji nije bio jeftin, sećaš se? Da, 25.000 eura, sećam se moment, vozim iz Novog Sada projektor za Beograd u Opel Kadetu. Suzi. Da, Suzi. Vrednost Opel Kadeta u tom momentu 1100 evra, a vrednost projektora 25.000 evra. Da, sećam se te priče, baš je bilo interesantno. Ja i Diabolik smo se uputili ka Novom Sadu i idemo, testiramo Sony u 4K projektor. Igor sad radi u Sonosu, a šta tačno Igor radi u Sonosu i koja je cijela priča vezana za Sonos, odnosno u ovom podcastu, saznaćete nakon introa. Ok, Igore, reci mi, otkud ti u Sonosu? Mislim, ja znam, ali ja ispričam ljudima, kako je došlo do toga? Pa, ne znam koliko je to interesantno, mislim, meni jeste, zato što mi je ponuđeno nešto što sam možda i od uvek želeo da se bavim nečim što volim, pod uslovima koje ja želim, i to je ovako poprilično zahvalna situacija, nisam mogao da odbijem, jednostavno, za mene je zvuk, od kad sam, ajde kažem, tinejdžer, jako bitan. Svima nama je bitno da dišemo i da jedemo, meni je i ta muzika treća stvar koja mi je jako bitna. I od uvek sam imao neku muziku gde sam bio, da li je soba, da li kad sam iznajmljivao stan, da li kad sam studirao pa u domu i tako dalje. Morala je neka muzika da bude. Sa tehnologije dovela do toga da je muzika postala i mobilnije, pa je to meni naravno pomagalo. Umesto da transportujem pojačala koje su teške i zvučne kutije koje su teške isto zbog raznih nekih elemenata unutra. Tako da kad je došao predlog da i Sonya koji smo pomenuli, dosta sam dugo bio tamo je više bio video, samo što sam ja zvao to kao AV, kao audio video, pređemo u Sonos koji je audio pre nego video, ali opet kažem, to je jako bliska stvar. Jako kratko mi je trebalo da saberem i prelomim. Nije lako, da kažem, tu neku udobnost velike te korporacije prelomiti, ali svakako korporacija ima i svoje strane koje nisu baš tako prijatne, tako da ja te stvari nemam ovde, a opet imam ono zadovoljstvo da radim nešto što volim. I ne znam da li bi mogao da radim nešto što ne volim, tako da... Da, tu smo ti ja jako, jako slični. Ja ne mogu samo sebe zamisliti da radim kao neki posao, da mi je to primarni posao, daleko toga da mi nije strano da radim bilo šta, ono. Što se kaže, znam, ali ne želim, znaš. Pa da, upravo tako. Da. Nije stvar u neznanju. Mislim, možda malo i u lenjosti, da budemo ono, skroz iskreni, ali malo, ne puno. Ali generalno, Sonos meni predstavlja neku vrednost koju ja želim da predstavim ljudima koje to zanima. Eto, to je jednostavna stvar. Či ja mislim da je to jako bitna razlika kad neko onako pežorativno kaže, on je prodavac. Pa mislim, ne mislim da sam prodavac, više mislim da sam neko ko će da uveže neko ko je entuzijasta ko ja i da mu pokaže ono što konkretno ovde Sonos nudi. Da, pa eto, prošli put kada smo pričali o tom nekom entuzijazmu, tada smo testirali taj Sony projektor i otišli smo kod tvog drugara, koji je u kućnoj varijanti napravio ludnicu jednu. Koliko ima smisla, recimo, u okviru onog njegovog setupa uklopiti Sonos sada? Pošto čovjek koji je bitan više kanala i zvuka. Kako bih rekao, Sonos ima svoj neki segment kupaca na tržištu, ajde da tako malo sad korporativno pričamo. Ja bih rekao da tu to realno može se uklopi, međutim konkretno ta osoba koju pominješ,
on to ide na mnogo veći nivo. Znači, on ide na onaj nivo receiver koji je određeni, ne znam tačno koji, ali znam da ima svoju neku priču. Kablovi su tu neka priča koja isto tako, pritom nisu ni jeftina. Kutije, odnosno zvučnici su opet neka treća priča koja je bitna. To je više neka stvar sklapanja i čisto sumnjam da bi on razmotrio Sonos u toj instalaciji. Ali kad bi imao recimo neku vikendicu, onda bi mu Sonos lego. Naravno, cenovno je totalno druga priča. Znači, ne možemo mi da pričamo o onoj instalaciji i Sonos instalaciji. To je, ja mislim, nije 1 prema 10, ali tako nešto. Faktor je u pitanju, preko 5 sigurno. Ja sam se trudio da ne ulazim u neku polemiku dosta sa ljudima u komentarima kad smo predstavili Sonos Beam. Da. Vjerojatno si čitao komentare. Yes, yes. I ljudi su krenuli ono, Marantz, ovo ono. Marantz, Marantz, nema šta. Da, da, nema greške s tim, ali meni je prosto nevjerojatno kako se ne kapira Sonosova priča, što jeste i neke ideje i ovog podcasta i svega, da malo tom bliže ljudima približimo. Fora je, kada sam konkretno donao ovdje Beam i instalirao ga, i kogod je ušao, ali bukvalno sad ti kogod je ušao, ja idem s onom čuvenom pričom, da ne izgovorim sada, upalit će se ono, hej Sonos. Možda, jako je osjetljiv. I onda se ljudi oduševe kvalitetom zvuka i kao odakle dolazi. Znaš, odakle dolazi. I onda ja pokažem na Beam je mali jaka, mislim, šta. Lupovina ga zovem soundbar je za mene mnogo više od toga. Ali, to je ta soundbar forma. I onda su, iz ovoga izlazi ovo. Rekao, da, ovo je tako je. I to jeste neka suština. Naravno da je uvek bolje, bar je to moje mišljenje, sad ti mi ispravi ako grešim, da ako hoćeš tu neku krajnju entuzijast priču, da sve sklapaš iz komponenti. Jedno po jedno, upravo to što je Peđi uradio bio u svom setupu. Da ne kažem, znaš, da ne kažem da se analogija u tom nekom svetu traži. Znači, lopaši, to je već onako ekstrem, to je kad neko će da sluša, to se zna, jazz, blues i klasika se ide na stereo, analogija maksimalna, znači to su pojačala koja imaju efektivnost ono, transformacije struje u ono realno što čuješ, ja mislim 30%. Znači 60% ode u toplotu. Ti možda greješ prostoriju s tim, ali to je analogija i tako dalje. A onda imaš nivo iznad, to je ta neka prefinjena digitala i to je recimo Marantz. Apsolutno, tu ja se slažem s tim ljudima, Marantz je Marantz, ne mogu to da osporim. A ovo je opet neka treća stvar gde ljudi imaju neku osjetljivost ka tehnologiji, naravno digitala je u pitanju, to nema šta. Žele neki komoditet u smislu sa tim istim Marantzom treba provući kablove, treba montirati itd., treba nešto raditi. Dok sa Sonosom, ako pričamo o ovakvim nekim instalacijama, potrebno je samo da napajanje imamo, mislim, vidjet ćeš kad budeš bio jedinice, odnosno one stavljao, postaviš da hoćeš struja i završio si posao. Poslije toga, tehnologija koja je vezana za internet, ali i za Wi-Fi, je ta koja zamenjuje tu neku infrastrukturu koja je bila hardverska u smislu kabla. Ne kažem da su kupci Marantza, baš apropo tih komentara ispod videa, i kupci Sonosa, ali u nekim varijantama možda će oni da razmatre Sonos, ono tipa, što sam pomenuo, vikendice ili neka takva alternativa. E sad, kad se pređe taj problem i kad pričamo o zvuku, onda možemo da budemo, da kažemo, barabar. Ja znam da Sonos potencira da su to D klasa amplifajera i da recimo Beam ima 5 drivera, svako ima svoj amplifajer dedikovan. To je, ja mislim, neko ko je audiofil razumeće o čemu pričamo. Mislim da je to jako bitan argument. Šta sam recimo ja, to je jedna od prvih impresija bila, veliki prvi impresija za Sonos. Nebitno je na kom podelu koju ja to slušam. Znaš, kada li ja to stavio na 10% ili stavio na 100%, to jednostavno zvuči sjajno i čujem kompletan spektar. Naravno, neki optimum je po meni, to slušati nekih 50-60%, ta stvarno ono, je jako, jako kvalitetan zvučna slika, ali na 20% uveče kada znam da pustim muziku, znači da to ne trešti, da ne probudim nekoga, nema momente da ja sad ne čujem niske frekvencije, da mi se nešto izgubilo u srednjem segmentu, da, znači jednostavno znam te pesme ono, na pamet, slušao sam te pesme na kvalitetnom zvučenju, i ko, to je to. Da. Jeste, pa dobro, to je stvar da jeste IT u pozadini cele priče, jer svaki Sonosov uređaj ima procesor i ima mali računar, drugim rečima, koji procesira podatke, jer ti podaci dolaze digitalno putem weba, Wi-Fi i tako dalje, ali onda ta konverzija, da kažem analognom, jer zvuk je analogna stvar, je urađen, taj ceo lanac je urađen tako da na kraju ipak treba neko uvod da čuje koje ceni muziku. Tako je. Cela je ta ideja. Ja iskreno, ja čekam da ubacim Sub Mini, nisam izdržao, obećao sam, neću, ali nisam izdržao, morao sam pogledam neke recenzije i ljudi su baš uparivali Sub Mini sa Beamom, nekog ko nima smisla, jel, ako stavljaš recimo, ne znam, Arc, mnogo veći, ono, kažemo, glavni zvučnik, soundbar, kako god ono zovemo,
i kad tu staviš sub, to je, da kažemo, neka kompatibilnost među ta dva uređaja. Naravno, zavisi od veličine prostorije slično, ali nekako sub mini i beam ovo, idu savršeno i morao sam da pustim par nekih recenzija da pogledam. Dobro, i začudio sam se koliko se beamova zvučna slika promenila, jer onda je on skapirao, aha, ok, sad je ovde sub mini, ok, on će da mi handluje sve niske frekvencije, jer onako, imaš dva drivera unutra koje to rade, a ja ću 100% da se skoncentrišem na visoke i srednje tonove. I onda je još i luži zvuk. Mislim da će to biti zapravo najveći upgrade. Normalno, doći će posle i One SL-ovi, dva komada, da čisto dobijem tu pravu prostornost zvuka, ali mislim da će mi najveći utisak, bar gledam posmesima ostalih kolega, biti kada je stavio sub mini. Pa, moje iskustvo sa sub minijem je kad sam ga upario sa doduš sarkom. Međutim, pošto je prostor moj takav, ja nemam preko 25 kvadrata, tako nešto, ajde, ko ovaj prostor, i razdaljina je jako slična kod tvoja. Sub mini je tu sasvim okej. Hoću da kažem da sub ima svoju upotrebnu vrednost i dalje. Glavni argument je bila cena, jer naravno sub mini je mnogo povoljniji. Da, jeste. Ali svakako treba napuniti prostor basom. I sada, zavisno od prostora, nekad je to previše, samo što vi to možete da podesite. Na kraju krajeva može sistem sam da podesi sa true playom. Mislim da si ga pomenuo bio. Jesam. True play je kalibracija koju Sonos predstavlja preko svoje aplikacije, ali za to vam je potreban iOS uređaj. Eto, to je jedini. Pa dobro, okej. Okay. Ti imaš iOS. Nije sve savršeno u Sonosu, drugim rečima, eto. Da, reci mi, ili ima nekih naznaka koji će se pojaviti za neki bar određene modele. Realno, u čega su išli na Apple, jako je mali broj uređaja, jako im je jasno koji su tu mikrofoni u pitanju. Lifespan Apple je mnogo duži od Android uređaja. A da li ima nekih naznaka će sa nekim premium Samsung modelima, ajde tu nekako Samsung vidim kao, ili lupim Huawei modelima, pojaviti aplikacija? Mislim, ja sam pomenuo Sony, pošto sam korisnik Bio Xperia, čak i ako je nema ovde. I verujem da Sony ima odlične specifikacije mikrofona. Mislim da nije stvar da li je to odlično ili nije odlično, mislim da je stvar šta je. Jer prosto na iOS-u znamo koji hardver ide, znamo koji mikrofon ide. Ono, od šestice do trinestice, verujem. 14-ice u stvari. A naznak je, da ti odgovorim na pitanje, politički korektan da budem, Sonos Move je uređaj koji je zamišljen da bude mobilan. Inače, cela je filozofija Sonosa je da to bude stabilna varijanta. Znači, instaliramo u nekom prostoru. Znači, da to i retko koji Sonos ima bateriju. Ima dva modela koji imaju bateriju. Imamo Move, imamo mali ROM. Da. ROM je baš ono ekstra mobilan, tako da ga nazovem. I Move i ROM imaju mogućnost da se auto kalibrišu. Znači, taj True Play je auto True Play, tako ga zovu. Ne znam da si to znao, ali nisam, kad postaviš Move, i baš ima nekih testova tvojih kolega, gde on stavi kutiju i onda prođe, treba mu jedno desetak sekundi, on prođe, očigledno skenira, ima neki set mikrofona i pokupi informaciju i optimizuje. I sad se pitanje postavlja, zašto to ne bi išlo dalje? Da. Mislim, ja razmišljam. Da, jasno, nemam jasnu informaciju, ali znam da su kao firma jako orijentisani ka tome da prate tehnologiju i da iskoriste ono što je tehnološki možda vezano za neku 15. stvar u audiju. I recimo, Wi-Fi nije nužno bilo nešto što bi išlo uz audio pre počeli pre 15 godina. Može se reći da je čak na tom nivou kad se spomenulo pre neke 15-20 godina možda bila i nespojiva stvar. Pa jeste, da. Zato što je dial-up bio tada, je li tako, u onom videu jeste, smo pričali jeste, o tom. Tad smo još bili na tim 56K modemima, ako imamo sreći, znaš, ako si bio bogati lik, znaš, imao si 36 i 56K modeme. Ne mogu da se setim, ali da, verujem da je tako bilo. Klikneš na sliku i čekaš, ne samo možda zamisliš onako ko to je slika. Kad pričamo o audiju, to je mnogo sertificiranije. Sinoć sam, by the way, kupio konačno, Plex je izbacio lifetime licencu. Aha. I pošto smo podigli na našem serveru Plex server, morao sam da kupim jednostavno 20% popusta i to mi je bilo, častio sam sebe za novu godinu. I ono što je mene zapravo najviše oduševilo, ne znam koliko sam to uspeo da prenesem kroz onaj prvi video o BIM-u, trudio sam da ne zagrebem to mnogo jer bi video trajao predugo, mislim da ću definitivno snimiti video na temu same Sonos aplikacije. Evo, od kad sam ja instalirao Sonos aplikaciju, nekih 7-8 update-a je došlo uz aplikaciju i nekih 7-8 novih funkcionalnosti se pojavilo. Između ostalog i, to je bilo od prve verzije na koju sam ja naleteo, podrška za Plex i slično. Mm-hmm. Reci mi,
na koji način Sonos pristupa, kažem, svim tim proizvođačima, kad smo krenuli da scrollujemo u podršci za one aplikacije, to je enormna količina aplikacije, što onih mega poznatih kao su Plex, Spotify, Deezer, šta ti ja znam, do tog momenta da tu imaš stvarno neke ono, ne mogu kažem underground, ali naš, jesu underground aplikacije. Ima. Kako samo prilazim tim developerima, kako to funkcioniše? Nemam ideju da ti kažem iskreno, ja verujem da je to ozbiljan jedan tim koji to prati, jer to ima dosta toga da se isprati. I ja mislim da je to najveća vrednost Sonosa, zato kažem da je tim, zato što je to najveća vrednost Sonosa, da ima tu versatilnost, ja mislim da je izraz, odnosno ima tu širinu. Jasno. I baš sam juče pričao s drugarom koji kao sad za intrigiranje, baš je pogledao tvoj video, znaš, i za intrigiranje da uzme nešto i kaže, da, ali znaš, ja nemam još ni jednog provajdera muzike, tipa Deezera i sve to. Iako, pa mislim, uglavnom uz broj telefona, uz mobilni paket dobiješ to, proveri, pa znaš, možda imaš, ali ne znaš. I onda poslije toga odemo malo dalje, rekao, znaš, ali ima tu milion radija, ima tu milion nekih streamova, ima... ja volim Facebook da slušam, da. Ja volim na Facebooku ima nekih lista. I sad je rekao, okej, Facebook, sam rekao Facebook, ne, da. YouTube. Da, sam je bilo, šta sam propustio? Da, nema toga na Facebooku. Na YouTube ima tih nekih muzičkih, ono, video nigde neka, recimo, ako je neki, jasno, neki chili, da kao neka... Mix, neka naprije mix. Neki palm i tako dalje, ide mix i sve to super, on to voli. Ja rekao, da, ali evo Mixcloud, recimo. Mixcloud ti ima iste takve varijante, samo što je audio orijentizam. Ti ovdje vučeš i video i audio pod broj 1, to je malo nonsens. A drugo ovdje, sad taj isti Mixcloud se učitava kroz Sonos aplikaciju. Ja isto imam Mixcloud, imam neke setove koje jako volim i to slušam preko toga. Tako da nije nužno da se ima neki servis. Šta sam isto primetio kod aplikacije, primetio sam par nekih mega cool feature-a. Jako mi se svidio Night Mode. Da. Imam ogroman problem sa tim, naime kod kuće, pošto u jednom momentu će ovaj setup koji ovdje se preseliti kući i ja volim da pustim malo glasnije kad gledam film, kada slušam muziku i slično, to moju suprugu hardcore nervira, ne zbog nje same, mada i ona ne voli glasno, nego uvek probudim neko dete, a kad ih je troje, to je pakao, znaš, ne treba nikog da probudiš. I u night modu oni seče niske frekvencije, jer to je zapravo ono što ćeš ti čuti, ali ih i dalje ima. Ja ne znam kako da objasnim ovo drugačije. Ti čuješ kada je recimo neka eksplozija, ali se ta eksplozija ne prenosi... Znaš, tačno je neki određeni spektar iseku. Da, pa tu su, da otišli su do toga da minimalno uzmu od tvog doživljaja, a maksimalno smanje neku smetnju. To su stvari frekvencija, ali mislim da su oni tu sarađivali s nekim ljudima iz sfere filma. Oni su ipak iz Kalifornije, to je relativno blizu tamo Hollywood i to. I tako i promovišu to, da je to različna priča. Tako mi djeluje, da napravio sam mi dobar šlagor za sljedeće pitanje. Znaš, tako mi djeluje, koliko zapravo Sonos kao kompanija istražuje na nivou trendova? Znaš, jasno je na osnovu svih aplikacija i svega što je uvezano da se baš pate trendovi, da su up to date, ono hardcore. Možda je više od bilo koje kompanije koje su u posljednje vreme predstavio. Recimo, tako neke tehnologije, da li postoje neki posebni razvojni timovi oko Sonosa koji se bave samo razvojem, evo konkretno ovdje za aplikaciju, pored tog moda, night moda, ima i onaj drugi mod gdje je obrnuta problematika, da bi ti čuo u nekom podcastu glas i slično, a opet ne želiš da bude mnogo glasno, neko ne probudiš, opet lupiš, možda se šetaš po prostoriji ko ja, znam ovdje pere sudove, pa onda odem do tamo, do druge prostorije, tačno mi pičuje glas da ja čujem u tom nekom podcastu sve što je bitno u frekvenciji glasa. Da, to su dve funkcije. Jedna je ta noćna funkcija koju su ono kao mjesec mali, a druga je kao ona ikonica za kao u stripovima. Da. To je za dijalog, za... To su u stvari u nekom surround, je to centar. Kroz centar ide dijalog. Pa ne, isto je priča. Što se tiče tih trendova, pa... Ja nisam još bio u Kaliforniji, ali volio bi da odim. Inače, oni su, to si i ti u video pomenuo, znači Santa Barbara, ali i Boston. I onda su kao podjednako headquarteri. Da, nisu htjeli da odvajaju... Ali ja bi otišao u Kaliforniju svakako, ako treba da se ide u Sonos. Ali postoje ekipe ljudi koji su vezani za taj, ajde da ga zovem, user experience. Posebna je to neka pozicija. Ima neko ime, ali svakako je neko ko provodi vreme koristeći ga. I evo, ja sam se prijavio, ima čak neka varijanta da mimo toga što sam ja u Sonos timu, da uključim se u neki razvoj, ali konkretno u feedback.
Da, znači to je moguće ono. Moguće, da, to postoji. A čekaj, mora, jel mora da budeš zaposlen? Ne, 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 ne. To je otvorena priča, to je... Pa mislim, to je pametno u svom smislu. Ja bi to uradio da sam na njihovom mestu i ja razumem to što oni rade. Da, jasno, viš, nisam znao što to postoji. To je jako ima čak i neki nivo koji je više tehnički nivo, ali tu nisam teo, bukvalno u smislu nekog test usera za aplikaciju. Jasno, beta testeri, ono. Beta testeri, baš tako zove. A drugi je više kao experience, znači ja ga koristim i vidim nešto da bi moglo i tako dalje, ili vidim neku manu i dajem feedback. Tako da, ja ne znam da ću dobiti nešto od toga, možda mi se zahvale s nekim mesom, nekim uređenjem, što da ne, prihvatit ću. Pa jeste, ima smisla, još nisam imao pojma, to mora bi to da istražim. Da. Ja ću u januaru, mislim da je 9. januar u pitanju, ići na intervju za američku vizu. Nadam se da ću opet dobiti, pošto 2003. sam imao američku vizu i sad ova sledeća ko dobijem, bit će na 10 godina. Šta mi neka ideja? Ideja mi je, to nisam teo da ti kažem ako preko, preko telefona ili ako kad smo pričali, nego baš u podcastu. Dajde da vidimo, ako bude Sonos ovo ekipa gledala, ako ja vodim tu američku vizu, da jednostavno odem tamo i da napravim jednu celu reportažu o Sonosu kao kompaniji. To je izvodljivo? Pa ovako, mislim, na hladu što se kaže, rekao bi da je izvodljivo, da. Mislim, koliko sam ja upio o kompaniji, kulturu kompanije i sve to, ovih 6 mjeseci, oni su dosta otvorena priča, tako da... apsolutno mislim da će to moći da se realizuje, koji bi to period bio, samo mi reci. Pa ne da ideš na CES, ne ideš na CES. Ne, CES će ove godine da iskulira. Da, CES Las Vegas, to, ali dobro. Nema veze, znaš, cela suština je da definitivno želim više da putujem na to američko tlo. Nisam, imao sam prilike da živim u SAD u 7 meseci u Washingtonu 2003. godine, ali šta je ideja? Ti tek kad odeš tamo, skapiraš veličinu kompanija kao što je Intel, veličinu kompanija kao što je Apple, veličinu kompanija kao što je Sonos, na primjer, i želim da ljudima ponudim pravi onaj experience. Šta je neka fora kod Sonosa kako sam ga ja doživio? Mi živimo u vremenima kada, recimo, mobilni telefoni su za veliku većinu, pričamo o nekvalitetnim mobilnim telefonima, bolji za pravljanje fotografije od profesionalnog fotoaparata. Da. Šta to znači? Ja konkretno, mi snijemo ovde sa dve Sony Alfe, Sony Alfe, tvoja bivša firma. Naravno. Imamo A7S III koji je brutalna kamera i to telo košta nekih 3700-800 evra, objektiv košta nekih 100.000 evra i naravno ćeš da izvučeš najbolje moguće iz toga, ali cela suština je da je to ona priča maranca gde ti kupuješ zasebno, znaš tačno zašto kupuješ i to košta bog oca i to zvuči jako skupo jer jeste skupo i vrhunski je. Ali, kada pričamo, sad kad obrnemo priču, za veliku većinu, sad kad sam bio na putovanju u Barceloni sa ekipom drugara, imao sam jedan najbolji telefon iz te ekipe, drugar imao S22 Ultra, imao S21 Ultra, i kad god je trebalo se napravi neka ludačka fotka, je kao Edine Dule, kao daj telefon, kao da pravimo. Da. I sa tim telefonom, nebitno da sam ja fotko, da li je fotkala Leca drugarica, doda njena čerka, znaš, ne mora nešto mnogo da znaš da bi dobio maksimum. E, tako ja doživljavam Sonos. Ne moraš mnogo da znaš o komponentama, o audiju, zapravo ne moraš da znaš ništa da bi to zvučalo jako, jako dobro. I plus ona user experience, glasne komande su mi, meni, lično, najjača stvar ikada. Yes. Znaš, ako puta, samo ovako prođem, čisto da bi čuo karakter iz Breaking Bad, samo ga pitan kao naško, hey Sonos, volume X, sve radite pravo, hey Sonos, volume X. Are you sure you want to raise the volume so high? No, ali samo ovako prođem da ga čujem. Tako da taj moment mi je genijalan skroz. Ja, no, ali skoro shvatio da ne bude kidao. Da, ima. Suština je da je, eto, konačno Sonos stigao na naše tržište u punim plućima. Ti si mi malo pre u neobaveznom razgovoru rekao da je u regionu XU poboljšana prodaja za 130%. Pa da, skoro smo dostigli 140. Da. To su ozbiljne cifre, mada opet sad to treba se uzeti iz dozom rezerve jer je bila nula, razumete već, ne bukvalno nula, nije ali... Nije bila nula, ali svakako te neke minimalne promjene su donele maksimalne vidljive rezultate. Kako bude vreme prolazilo, vratno će to biti sve manje i manje, ali mislim, ja glavni cilj ne bih želio da pričam ni o tržištu ni ništa tako, ja bih samo da kažem da imamo nešto fenomenalno što treba se proba. I naravno, onaj ko to bude cenio i bio spreman da kupi sebi tako nešto, treba da kupi, treba da postoji neka mogućnost. Jer dok nisu to, da kažem, dok tržište nije bilo uređeno, ajde tako da kažem,
ljudi su slali u Mađarsku, ti ljudi koji se bave AV-om, ne znam, neko ima malo više para, voli audio, sređuje stan, hoće Sonos. Nije mogli da ga se kupi, nego u Segedin. I slali su ljudi u Segedin. I ljudi su odlazili, kupovali su i vraćali su se. E sad mi to imamo u lokalu i imamo čak i mesto gde može se proba. E da, bravo, gde to može se proba? Trenutno ima jedno full operativno mesto, znači pričamo danas je 29.12. Na Crvenom krstu prostor se zove Corato, ne znam li ste čuo za njih. Ja sam, pa ti si mi rekao da čuo sam. Corato je jedna jako interesantna firma, meni je ovako draga, inače oni su mi objasnili šta je Sonos. Oni recimo rade Bowers & Wilkins, to je onako, znaš za Bowers & Wilkins? Kako ne, to su sve, jako, jako, sve legendarni brendovi. Ono, jako legendaran brend, da, naravno sa time i cena je legendarna. Pa dobro, mislim, ok, ne možeš, ne možeš da voliš Ferrari da očekuješ da prođeš jeftino. Apsolutno, to je Ferrari, to je jedna engleska škola Audija koja je jako bitna u Audiju i Bowers & Wilkins je prijanica, to je definitivno. Oni su mi objasnili da je Sonos najbolji multi, tad su mi rekli, najbolji multi-room rešenje ima Sonos. A ja ih znam kao Bowers & Wilkins distributer, odnosno prodavce, prodavali. Instalirali smo kod njih, pa boga mi, ceo portfolio u smislu soundbarova, znači Ray mali, Beam ovaj što ste već ste upoznali i Arc. Onda imamo Sub i Sub Mini i imamo dva Sonos One koji su uprene u stereo. Imamo Move, eto čisto da znaš da tamo možeš Move da čuješ. Imamo Roam i imamo Five. Eto, to je, ja ne znam, imao posle toga onaj integracijski deo Sonosa koji je više za ovaj neke firme koje to ugrađuju u plafone, u zidove i outdoor, neke zvučnike ovaj, isto imamo u ponudi. Ali ono što je, da kažem, gro naše ponude je već vidljivo tamo na krstu. Znači, kad se gleda Beogradsko dramsko pozorište, levo. Da, da, jasno. Da. Malo je nepristupačno oko parkinga, ali eto, mislim, i to će se širiti, znači ideja da se širi. Biće dva tipa prostora za probanje. Jedan će biti gde ćete vi moći da slušate i ono što vi znate, recimo, ko što si pomenuo, i ja isto imam tako neke numere koje volim da čujem. Pa da, mislim, jednostavno, te numere znam tačno da ocenim kakav je zvučnik, šta da, je, kako je. Da, imam i ja par nekih, imam ih dosta u stvari. E, sada, to je naravno neki prostor kao što je Corato, ali u nekoj bliskoj budućnosti ćemo imati neke instalacije, da kažem, na malo pristupačnijim mestima, gde će isto moći da se proba, ali će tu biti ograničeno na pet nekih numera i pet nekih videa. Numere za uređaje koji su više za muziku, a video je za soundbarove. Gde ćete čak moći da uključujete, isključujete bass woofer i tako dalje, znači i da bacate s jednog na drugi zvučnik. To je naravno svakako lepo testirati, međutim, pola vrednosti, ja bih rekao, Sonos iskustva jeste aplikacija. I konkretno sada možete to da osetite kod Corato, to je trenutna situacija takva. Ali ti ćeš svakako da se malo fokusiraš na to. Morat ću da prođem ovaj detalj kroz aplikaciju. Moram da aktiviram i par nekih servisa, sad kad sam kupio Plexi, to ću da aktiviram, pošto Plexi obično ljudi vezuju za video, ali zapravo Plexov audio... Ali zapravo Plexo... Ovdje bi koga kolada ne treba. Opušteno. Plexov audio ovaj, je nevrovatan. Znači, nevrovatno je ovaj, kako to funkcioniše. Objasnio sam ljudima u recenziji bio da je jako bitno da imaš dobar router. Mislim, jednostavno ideš preko Wi-Fi-a. Ali vi imate i vaše in-house rješenje za to. Tako? Da, postoji jedan dodatak, zove se Boost. I ovaj, to je uređaj koji će Wi-Fi-u koji imate u prostoriji gde ćete koristiti Sonos napraviti bukvalno jedan autoput koji će biti samo za muziku. Jer ovaj, verovatno znate Wi-Fi i te podkanale i tako dalje, i onda se jedan kanal bukvalno zaključa samo za audio. I napravite bukvalno Sonos, hvala ti. Ovaj, napravite bukvalno Sonos mrežu, drugim rečima. Da, da, kapiram. A inače, to što je interesantno kod Sonosa je da svaki zvučnik sa drugim zvučnikom radi kao mesh. To je nešto što je bilo stvarno revolucionarno pre nekih 15 godina. Sad je to ono, prihvatamo kao standardno, ali ovaj... Da, oni su prvi, oni su zapravo bili praktično pioniri u tome. Mislim, ok, mesh postoji, ali možda nekim industrijskim varijantama, vojnim i slično. Komercijalno, ja mislim da je Sonos bukvalno bio prvi koji je napravio mesh. Posle, ok, da, svi su se priključili to
Da, da. I prosto je vratno da iz audio backgrounda se pojavlja firma koja, koja pravi mesh, ali pre neko bilo logično će to da uradi, ne znam, D-Link ili, znaš, neko. Pa, pa primjena je realno taka bila, mislim, primjena je bila muzika, naravno, ali mislim, ja znam za mesh relativno skoro, mislim, ja kad sam treba da pojačam svoju instalaciju, baš između ostalog, ne samo zbog Sonosa, ali ovaj, pričalo se o tom meshu, to je neki sad trendy word, odnosno, da. U posljednjih par mjeseci, bukvalno znači, možda sam ja ignorant u tom delu, ali svakako... Da, dobro, mi imamo išlo te, znači, recimo, kompanija Asus dosta fura te njihova iMesh i oni insistiraju tome da ti od svakog Asus rutera u posljednje 4 godine, ako želiš da pojačaš signal, samo kupiš novi ruter i on može automatski da bude i repeater i odmah i u meshu i odmah imaš u aplikaciji gde da staviš ruter da bi ti sad ono, u nekom zabačnom delu sobe pojačao signal, što ti ja znam. Da, da, da. Baš, da, da. To jako dobro radi. Jako dobro. To nisam znao da postoji, mislim, ja sam to otkrio relativno skoro i stvarno može lepo da se zaokruži priča. Mislim, ja sam želeo da različim kablove, ali ja mislim da to baš i nije rješenje. Gledaj, uvek je, najiskrenije, uvek je najbolja moguća opcija da, da imaš kabl, mislim, to bez daljnjeg. Ali to traži jako veliku pripremu, mora budeš spreman na sve, infrastruktura mora, ja recimo sad kad budemo pravili novi studio, pošto ga pravim od nule, naravno ću da izvučem kabel. Znači, i nema šta, ja ću imati ceo studio nacrtan bukvalno u 3D modelu. Da, da. Gde ću znati gde mi šta stoji, koji set, gde mi treba koji kabel i to traži planiranje. Imaćeš projekat. Tako je. Ali fazon je kod ovakvih uređaja kao što je Sonos, nebitno je. Ti ćeš ga staviti gde god, pogotovo ako si na iOS-u, iskalibrisat ćeš jako brzo za taj neki novi prostor. Si konkretno One SL, držiš ga u 5.1 setupu, da banalizam to, odnosno multi-channel setupu ovde, i onda se recimo moći da izađem ispred solitera i da blejim sa rotacijama, da lupim. Pogledamo, da sad kad je bilo svetsko prvenstvo, da je bilo preko leta, izmili bi projektor, i hoćemo da imamo kvalitetni malo zvuk, izvučemo struju, ponesem samo jedan One SL, bocnem ga tamo, i on, njemu je isto u momentu jasno da on više nije u, pa da, u tom okruženju, nego je, čak nije ni u prostoriji. Pa nije u Wi-Fi-u, znaš, njemu je da. Wi-Fi bit, on kad ne propozna Wi-Fi-u. Ja recimo imam Sonos kod mene, aplikaciju, mislim, problema ti je priča sa Sonos One. Ja kad ga otvorim, on će se vrti i neće da nađe ono što... Tako je, tako je, nije u mreži ono. Ovo, i odmah ti to kaže ono, da nije u mreži. Tako da je bitan dobar router. I za kraj, Igore, to sam te da te pitam. Otvorili smo sve sa tim onom muzičkim ukusom, znači na kojoj muzici si ti odrastao i šta se najduže zadržao u tvojom muzičkom ukusu? Mislim, vidim da imaš Dorse na majici, ono, kapir da si ti jako dragi. Pa da, kako ne. Ja sam čak išao u hodočašće na grob Živa Morrisona. Ne zezaj, je to. Svarno? Da, bio sam, to ti u Parizu. Inače, to groblje je jako interesantno, jer tamo ti je Oscar Wilde, tamo ti je Chopin, tamo ti je brdo nekih zeznutih likova i ti se šetaš, onako, znaš, mir, po znacima navoda. Da, mir groblja i nailazimo na grob Jima Morrisona, on je tamo i umro i sahranjen, i biste nema, čuvar neki stoji i kao, a šta vi tu radite? Mislim, ograde one ko za demonstracije. Da. Pa kaže, dolaze ljudi ovde, neke rituale prave, kaže, onda odlome spomenik, pa prodaju ne, da li je eBay tada bio, ne znam. Jo, Bože me sačuvi, ali... E, da, i ovaj, ali tako da sam ga ispuštao, znaš, morao sam da... Tako što sam odvalio pač spomenika. Kaj trčao brzo. Ne, meni baš ono... Taj trenutak sam ja, meni bio interesantan, to postoje hardware, u smislu te stene, mislim, stvarno, ili komada toga, mislim, stvarno mi nije bitan. Ali, znaš šta, ja sam dosta ovako širok što se tiče muzike, naravno taj neki rock i čak i punk je bio prisutan u jednoj fazi, naravno svi ovi bogovi tipa Dorsi, čak i Led Zeppelin i tako dalje, tip Purple. Onda je došao talas elektronike, pa smo mi tamo krajem 90-ih, početkom 2000-ih imali dobre neke goste, sećaš ono, kada duvanska industrija nije imala da potroši pare, pa su pravili žurke, sećaš? Bukvalno tako bilo, da, ako si ovo jednostavno lepo objasnio. Pa ne je tako, pa ne znam zašto ima neki drugari u tom marketingu i znam da je to problematika i dan danas. I tu smo čuli taj zvuk, pa da sam ja taj zvuk načuo preko Ćaleta, Jean-Michel Jarre, recimo, on mi je bio u kući. Ne, on, njegov disk. Kraftwerk je bio interesantan isto, pa su oni gostovali na Tašu, bio sam. Pa da, Jean-Michel Jarre i Kraftwerk, možemo slovo elektronika kažemo, su, tako je. Pioniri elektronika. Tako je, analogna priča, znači ono što sam pričao, nema digitale, nema ništa. I onda posle toga,
dolaze razne neki interesanti, ja sam, meni su ni bili klinci, realno, recimo Arctic Monkeys. Da, da, da. Samo što oni više nisu klinci, oni imaju best of, razumeš, ono, mi smo matori u stvari, to je fora. Dosta sam onako, imam im domaće bendove isto, dosta volim, pomenuli smo Kanta Kođe i Nebojšu, pomenuo bi Art and Lily kao novije bendove koji su mi super. Ali ne volim pop. Imam problem s popom, ozbiljan. Možda Rihanna, ajde, ima neke hitiće koji su mi gotovi, pogotovo na jedan reggae. Ali Britney Spears nula. Uf, teško. A Beyoncé ima neke stvari, znaš. Da, da, kapira, kapira. Lady Gaga mi je bila interesantna. E, ali slušaj, slušaj sad ovo, sad da spomenem. Baš te 2003. Independence Day i naprave veliku žurku na onom platovu ispred, ispred onoga, kako se zove, ne, spomenik, zaboravio sam. Obelisk. Da, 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 naprave tu ogromnu žurku i koncert Aerosmitha. I ja onako, ko to je to? I nešto kasnim, ono, promašio sam metro bio, to je promašio sam celu liniju, ono, baš sam se zajebao i kasnim sat vremena. I dolazim ako nervozan i ulazim na, na, ovaj, na koncert i cepa, cepa, ovaj, don't close my eyes, čide, ono, znači, ja rekao, to je to, rekao, samo sam ovo želeo da čujem uživo, to što mi je bilo jako bitno. I onda u jednom momentu, znaš, tu ostajem, prošlo je sve i sad, znaš, osjećam se da prosto što je izazvano nedojebano. Da, da, da. Znaš, ono, mislim, da ba... Ono, dotako ba, te malo, ali te... Na, nije daš ništa, da. Čačulot. I izlazi Britney Spears, sad, mislim, ovo što je ono znao. I da skratim priču, ostao da ja na koncertu, ovaj Britney Spears 20 sata i mora priznam, lepo sam se probao. Pa dobro, produkcija, znaš, visoka produkcija, kako ne, kako ne samo produkcija, nego naš, ono, ti tad skapiraš zbog čega je ona toliko bila planetarna, da si i dalje, ono, popularna. Znaš, jedno je kad ti slušaš naš na MTV-u, pa ti nekako biraš, znaš, znaš, ta energija koja je ona unela i to sve, ono, bilo je, znaš, ovako stavio i ovako zbunio, znaš, ako ti sebe ovako cupkam, pazi, skroz sam vam te muzike, znaš, ta, to, znaš, meni to ne, nije, u tom momentu mogu i da lizne, ali onda, shvatiš, znaš, ne treba baš da budeš zatvoren za, za sve. Pa ne treba, slažem se, to je, ja to vidim kao svoju manu, iskreno ti kažem, ali, zato sam se ja potvarao malo prema tim Rihannama i tako te fore, i stvarno, znaš, mislim, ono, nije to da nešto sam se nekom prilagodio, nego stvarno ima neko kvaliteta, ali ne volim taj produkcijski, kada to, to osjetiš da je novac iza, onako da smrdi, znaš. YouTube. Ne kažem ja. Šta? YouTube, U2. Znači oni, recimo, Bono je meni samo taj moment. Znaš, svaka pesma mi je ono overproduced, znači kako to Ameri da kažu, i svaka mi ista. Pa vidiš taj YouTube, recimo, YouTube, odavno ga nisam nešto slušao, Reactung Baby je bio interesantan, ona muzika iz Batmana je bila interesantna, onaj hit što su imali. Pa jeste, ali cijela pojenta je da je ono nekako, znaš, ja sam tako utisak da su leteli na mesto koje možda u tom momentu bilo upražnjeno. Znaš, to se... Moguće. To se događa non stop, tipa ne znam, kad je Michael Jackson umro, znaš, ljudi su vapili za nekim princem ili kraljem popa i tu Justin Timberlake sam uleteo. Ono. Vakum znaš, se napravio, da. Tako je, tako, znaš, ono, i sad se recimo to događa s ovim Weekendom, znaš, ono, lik je bukvalno Michael Jackson ovih godina, znaš, za ovu generaciju. On mi izleće na Deezeru, ali ne znam ko ti je on. Nisam se posvetio njemu. Poslušaj, zanimljivo je, pogotovo i novi album, jako je zanimljivo. Poslušat ćemo. Ja mislim da mi izlazi Vikend, mislim da ćeš ono flok. Da, pusti, ovaj, zinarit ćeš se, ono, mislim. A realno, domaćica ima brdo stvari, mislim, čak i XU, ovaj, teritorija ima brdo stvari. Ima. Tipo 80-te su bile jako, jako plodonosne u tom smislu. Ali domaća isto ima i tu crnu stranu. Si ispratio možda i Butch Cassidy? Jesam, kako ne. Da, kako ono... Butch Cassidy, Ljubičice... Da, ima par, ono, nevjerovatnih, ono, stvari, ono. Naš, Straight Mickey and the Boys, ili tako? To je ona serija, ja sam prvo po seriji, ona... Bila je serija na RTS-u, jako dobro. Koja je snimana Alfama, ja mislim. Da, moguće, da. Nije mobilnim, to je neka druga piča sa mobilnim telefonom, nego baš sa Alfama, znači nema ništa drugo sem Alfi. Ja. Sedmica, ja mislim. Dobro, Igore, šta ti kažem, hvala ti od srca, hvala svima koji ste poslušali pogledali podcast, nadam se da se odmarate lepo, da uživate u novogodišnjim praznicima, a mi ćemo napraviti neku manju pauzu, mislim, izlazit će neki video materijali, ali napravit ćemo neku manju pauzu od 31. pa do recimo nekog 8. definitivno neću raditi, mora se napune baterije. Apsolutno, podržavam te. A onda posle toga se bacamo na Sub Mini, to ću definitivno da uradim u toj nekoj pauzi, jer ja imam... Da objasnimo kako crtam. Ja imam neki uređaj koji radim kao na traci, jednostavno da pojavi se nova matična, pojavi se ovo, znaš i ti mora da predstaviš novo. Da. Ali za neki uređaj čuvam obično to neko praznično raspoloženje, odnosno kad nema gužve, jer ja stvarno želim da ono moment stavim,
pa upalim. Moraš, znaš, onaj, kada ti nemaš, ljudi ne kapiraju, ti kad snimaš recenzije, to je obaveza. Pa jeste, to je posao. Tako je, znaš, to je obaveza, znaš, pritisak je nekako. Ali kad ja uradim, kad znam da me niko neće izvojiti telefon, znam da nemam mail na koji moram da odgovorim, znam da nemam recenziju koja me čeka, da sam zatvorio kvartal i slično, kako ja uživam u tim momentima na gdje vesni. Pa možeš se posvetiš, mislim, možeš da se posvetiš. I ti video materijali uvijek prođu bolje, tako da vratno ću tu snimati neku vlogoliku varijantu. Hvala ti, Igore, srećni tebi praznici i vidimo se u 2023. godini. Ostanite oštri, ćao. Ćao.